Nemanja, ajde da te čujem. Pa, suviše bi bilo... Da li si imao ovakvu utakmicu u životu? Pa, Boga mi, ovako neizvesno do samog kraja nisam. Pre svega malo da udahnem. Utisci, videli ste sve u slučionici, jedna velika pobjeda za nas. Ovom pobjedom mi smo se vratili i sad smo otišli gore ka vrhu. Jako, jako bitna pobjeda, spremali smo se i čekali smo ih nedelju dana i mislim da se naš rad i trud isplatio. Znači, šta je više da kažem, znači ušli smo u neizvesnu završnicu, ali mislim mi kao mladi igrači da smo to iskusno odradili na kraju. Tu, to, to je pobeda. I borili smo se, tako je, borili smo se do samog kraja i ja mislim da smo zasluženo pobedili. I nadam se da je publika uživala u ovom meču. Ti si govorio, bio si u pravu, da ih je manje bilo večeras. Dobre, poslušali smo. Božanstveni su bili večeras. Bili su odlični, stvarno, svaka im čast. Želao bih i ovom prilikom da ih pozdravim i da dođu i u narednim utakmicama. Svaka čast, hvala ti za lepo večer.